Poštovani sugrađani, čestitam vam novu 2018. godinu u želju da budemo organizovaniji, vredniji, preduzimljiviji i kreativniji. Duboko sam uveren da ćemo u sledećoj godini naše probleme pretvarati u šanse. Svesni da svaki naš poduhvat vredi onoliko koliko dobra donosi našim građanima. Svi zajedno treba da razvijamo našu sredinu i stvaramo bolje uslove za život, jer Prijepolje to zaslužuje. Neka nova godina svima nama donese nove radosti i brojne uspehe, da budemo srećni. Svim pravoslavcima najsrdačnije čestitam najsvetiji i najsvetliji praznik Božića.